Filip Car i Miljan Vračević sedeli su napolju i komentarisali ponašanje Zvezdana Slavnića. On šta radi, ostavio je nju zbog Male, a sada je otišao sa Majom, petlja se sa Anom, pa nakon svega dolazi kod Male u sobu da joj objasni neke stvari. Bolesne stvari radi, pričao je Car. Najbolje mu je da tera cirkus, rekao je Miljan. Hoće da spasi Malu, pa joj prilazi. On samo čeka đavola. Ova Maja će da se osjeti poniženo, pa će da bude problem. Ona malo da se zaigra. Misliš da će da dozvoli to? Njemu će mozak da se razleti i problem ga tek čeka, nastavio je Filip. Da, ona je tako umiljata na početku, dodao je Miljan. Žao mi je Anđele i u savjetovanju nađu nešto loše. Ona je samo došla u rehab kako bi ih zatekla. Caklile su joj se oči i rekla je, ja mogu samo kod vas da dođem ili kod Miće. Da ja od kamena, pa treba da mu bude žao nje. On je danas tek pukao, dere se da je Marinkovićeva cinkaroš. Kaže da je Maja cinkala mene, a j se sa njom. On gleda da ga je Mikica ranije razočarao, a druži se sa njima. Odgovaralo mu je dok su napadali Anu, a branili njega i Anđelu. Oni su vidjeli da su se bezveze davili i čime je to napravio, on ih je napao. To tako ne ide sa ljudima, pričao je Car. Oni su se predstavljali kao njegovi drugovi, a ja ću mog druga da podržavam u svemu, govorio je Vračević.